Nisam tražila, ne. Znači ne i nisi sama. Reči koje su na isti način razumeju u Srbiji, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, ja bih dodala i u celom svetu na drugim jezicima. Slučaj Aleksić i ispovesti glumice Milene Radulović i Ive Ilinčić o silovanju i seksualnom uznemiravanju pokrenule su lavinu komentara u regionu. Oglasili su se i fakulteti umetnosti u Beogradu, u Zagrebu, u Sarajevu. Zato smo u goste pozvali Andreju Pjević. Ona je student prodekan i Srdana Golubovića, reditelja i profesora fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu. Dobro jutro, hvala vam što ste jutro sa nama, što ste došli u Uranak. Ajde, Andreja, da krenemo od vas. Koliko je slučaj Aleksić u stvari uzdrmao fakultet dramskih umetnosti? Pa uzdrmao je vrlo. Mislim da je uzdrmao jednako kao i ceo svet, ovaj naš mali svet, i mislim da je taj potez jako važan i da je taj slučaj jako važan da konačno počnu da se neke stvari menjaju, i već su počele zapravo da se menjaju. Kako? Pa upravo oformljavanjem te platforme koju smo mi kao studentski parlament zajednički sa dekanatom fakulteta osmislili. Ta platforma se zove Fakultet dramskih umetnosti protiv nasilja. I na nju može da se javi bilo koji student, naravno anonimno, da prijavi ukoliko je imao neki slučaj bilo koje vrste nasilja ili uznemiravanja, i da se mi potrudimo da kako god možemo pomognemo i sankcionišemo takva ponašanja. Odakle je krenula inicijativa za ovo? Pa kao što je Andreja rekla, zajednički od studentskog parlamenta i dekanata, i u stvari iz jedne logične potrebe ovo sve što se dogodilo, i iz pre svega jedne potrebe da fakultet pruži apsolutnu podršku svojim bivšim studentkinjama, a da svoje sadašnje studentkinje i studente u stvari ohrabri da stanu zajedno sa fakultetom na put svakoj vrsti uznemiravanja, zlostavljanja i nasilja. I mislim da u stvari ova strašna stvar koja se desila, dobro je što je pokrenula makar nešto dobro, a to je stvaranje te platforme FDU protiv nasilja. Kad je aktivna platforma? Pa od preksinoć u stvari. Ono što je jako važno, znači to će biti nešto što neće biti sada samo za ovu jednokratnu upotrebu i neće se dešavati samo sada. Ideja je da to sada bude trajno. I da u stvari iz svega ovoga izađemo sa tim da od sada postoji platforma na kojoj studentke i studenti mogu anonimno da prijavljuju. Je se neko prijavio? Pa za sada već ima, da. Pa mislim, to mi je logično pitanje, i pretpostavljam da je ovo bilo preko potrebno, ne samo na fakultetu na kom ste vi, već generalno, da treba uvek da postoji neko mesto gde će žene pre svega moći da prijavljuju, mislim, naravno i muškarci, ali kako vaša tema ovde nije samo prijava, već je i prevencija neka. Kako će da se radi na tome? Pa ukoliko se neko javi sa bilo kojom vrstom problema, znači to ne mora biti aktivna prijava, postoji taj folder u koju student upisuje svoju poruku, šta god da nam student upiše, komisija saziva sastanak, razgovaramo o tome što nam je student poslao, i onda na osnovu toga odlučujemo koje su sledeće mere koje ćemo pokrenuti prema profesoru ili studentu u odnosu na to kakav je njegov zahtev. A koje mere... Ili kako da to doformulišem? Pa to zavisi od toga koji je stepen prijave. Sad, pitanje je da li je to neka opomena profesoru, da li je suspenzija, to sve zavisi od toga koju vrstu nasilja student prijavljuje. Šta piše u prijavi. Čini mi se da je Fakultet dramskih umetnosti nekako misterija za društvo. Možda je moja percepcija, nije kao i većine, ali tako mi se čini, i mnogi misle da taj fakultet negde čuva neke mračne tajne zbog posla kojim se, odnosno zbog, pretpostavljam, glume koja je tu nekako najjavniji posao. Šta je moje pitanje? Zašto u javnosti vlada tako mišljenje, ako se slažete sa mnom?
Pa ja mislim da je zadatak između ostalog ove kampanje i da se ta predrasuda malo razbije. Ja ne znam zbog čega i po čemu je Fakultet dramskih umetnosti drugačiji od nekih drugih fakulteta i zbog toga možda, zbog tog pritiska javnosti koji sada postoji opravdano, mislim da je ova inicijativa strašno važna i strašno je važno da bude trajna. Ono što je Andreja spomenula je jako važno. Znači, ta platforma je anonimna, odnosno studentkinje i studenti se prijavljuju anonimno i onda ta komisija u kojoj čak studentkinje ili student može da se prijavi, da prijavi neko kršenje, u stvari ponašanja, samo jednom od ljudi iz te komisije, apsolutno se čuva anonimnost te osobe, sve dok trenutka dok u stvari se ona ne kontaktira i u stvari u dogovoru sa dekanatom i sa nadležnima se utvrđuje da li je to za disciplinski postupak unutar fakulteta ili je prekršaj koji se tiče krivične prijave. Znači, ali to neće određivati fakultet i dekanat, to će se razgovarati sa ljudima iz tužilaštva i sa ljudima koji su za to kompetentni. Znači, postoji mogućnost da se na nekom od fakulteta desi veći prekršaj koji traže u stvari i neku vrstu gonjenja drugačijeg. Ako ne, to ostaje u okvirima nečega što je disciplinski postupak unutar samog fakulteta. Ali mislim da je to jako dobar znak svima da u stvari postoje pravila ponašanja koja su, kako da kažem, normalna i koja su primerena fakultetu, ne samo fakultetu i bilo kom drugom mestu. I da u stvari ovo je jedna vrsta prevencije da svi mi i profesori i studenti razumemo da moramo da prihvatamo i da se naviknemo na neki normalan govor i na normalno ponašanje. Tako da... A koliko ima odgovornosti i u filmskom izražavanju, da tako kažem, filmske industrije u pogledu toga kako se gleda na žene, koje su to ženske uloge, koje su prisutne u našem... I ovde govorim samo o našoj kinematografiji i koliko često se daju te neke centralne uloge ženama koje nisu objekat nečijeg interesovanja. Razumete što ću da vam kažem? Razumem. Da li postoji i tu neka odluka? Mislim da je to malo šira priča i mislim da je ona isto jako važna. U evropskim zemljama to postoji pre svega kroz potrebu evropskih fondova i institucija da u stvari postoji jednakost u, kako da kažem, u broju reditelja i rediteljki i samim tim ta stvar nekako dolazi na svoje. Kod nas je velika disproporcija, mi imamo mnogo, mnogo više muškaraca reditelja nego rediteljki, tako da mislim da to počiva na tome i u Evropi se ta stvar već odavno dešava i mislim da je to isto sada vreme da se i kod nas dešava i da se pravi neki balans. Ma ne, ja stvarno mislim i to smo i potencirali celo ovo vreme, nije ovo slučaj koji se dešava u Srbiji, specifično za Srbiju, to je, čini mi se, modus operandi u celom svetu, barem onoliko koliko mi vidimo iz Engleske, iz Amerike, iz svih tih, da kažem, razvijenih zemalja, ali ono što je isto na neki način lepo u ovome ružnom što se desilo jeste da je nekako i ceo region se ujedinio po ovom pitanju. Već imamo informaciju iz Zagreba, čini mi se da je 11 studentkinja prijavilo zlostavljanje, 3 prijave pod imenom i prezimenom. Šta će slučaj Aleksić promeniti? Ti si rekla da je već nešto promenjeno. Da je već krenuo da menja na tom polju da studenti se možda u budućnosti više neće osjećati da su sami. Ja se isto slažem da bih rekla da su to ipak posebno studentkinje uglavnom i mislim da je to ono što će se zapravo menjati i u budućnosti. I nadovezuje se baš na tu temu o kojoj vi govorite. Mislim da je to i Milena rekla u jednom od intervjua, da je taj položaj žene stvarno problem našeg društva i da je to za sve žene. I ta isto kao u kinematografiji našoj, tako i u svim ostalim sferama, to može da počne ovim slučajem da se menja. I ja mislim da je zato ovaj trenutak važan. Da, ja se nadam da hoće, zato što mislim da mnogo toga treba da se promeni. A zašto ste sad tek odlučili da pokrenete ovu platformu?
Sigurna sam da su se ovakvi slučajevi dešavali na manjem nivou, verovatno i ranije. Pa jeste, nažalost, taj slučaj Aleksić i u stvari ta neka potreba da mi kao fakultet, a i mi lično damo punu podršku Mileni i Ivi i ostalim svim ženama koje su se našle u tom slučaju. To zaista jeste povod. Ali nekada se, nažalost, desi da u stvari jedna strašna stvar pokrene nešto, da u stvari počnemo da razmišljamo i da delujemo u smislu prevencije i svega toga da se to u buduće ne dešava. Nažalost, grozna je stvar što je ovo moralo da se desi, da bi se celo društvo protreslo. Ono što je Andreja rekla, ovo nije bio potres samo za fakultet i za neki filmski svet. Mislim da ovaj slučaj Aleksić potres za kompletno društvo. Pa kao što je i Harvey Weinstein bio potres za celu Ameriku, mi uvek hoćemo da kritikujemo sebe kao društvo pre nego bilo kog drugog i mislim to je s jedne strane dobro, a sa druge strane mi vidimo da je tamo to zlostavljanje njegovo trajalo isto nekih 20 plus godina i da suštinski se ćutalo o tome. I što nam govori koliko je teško ženama svuda, a Balkan... Posebno. Pa Balkan posebno. Da li će uspjeti ovo malo da pokrene pitanje žena na Balkanu i da li će da nas osnaži da možemo da budemo i pametnije i snažnije u svojoj priči, pošto je to, čini mi se, ključna stvar, da kažem. Pa ne mogu da kažem da li će uspeti, zato što ne znam, ne mogu to da procenim. Pa ali je super što si... Mogu samo da vidim sada ovu situaciju koja se događa i da kažem da je to već krenulo, da se događa, te da se nadam da će se to i desiti u budućnosti. Dosta se isto polemisalo u medijima oko metoda u školi Mike Aleksića, o metodama rada. Šta glumac uči na akademiji ako, na primjer, provede 10 godina u školi jednoj glume? Što se... Kako... Naravno, razlikuje se fakultet od škole, ali hoću da kažem, ako je neko proveo 10 godina u školi glume, neko je došao na fakultet, je li on mnogo bolji za taj fakultet i da li će njegovi rezultati... Kako... Koja veza postoji? Pa ja ne bih komentarisao metode o kojima govorite, ali sa druge strane mislim da je svako umetničko sazrevanje pitanje i ličnog sazrevanja, tako da ne može neko sa 15 godina ili 14 ili 16 da kaže sad sam ja naučio o glumi ili o bilo čemu. Mislim da je stvar sazrevanja, tako da kao što postoje pripremne škole ili za neke druge stvari postoji za glumu. Daleko od toga da se proces edukacije završava. Iako nisu regulisane, to smo saznali. Da, ja mislim da to tek počinje i evo, mislim da se proces sazrevanja edukacije i nastavlja i kad čovjek završi fakultet. Tako da, ne znam šta da kažem, mislim, to je samo jedan deo nekog procesa i ne mislim da su ljudi, deca koje dolaze iz glumačkih škola u ogromnoj prednosti. Oni su negde u prednosti jer su neke stvari, kako da kažem, tehnički naučili, ali je gluma suviše krhka i fragilna stvar i komplikovana, tako da je pre svega pitanje ljudske duše, tako da to je nešto što ne može da se nauči, mogu samo da se otvore neki prostori slobode. Sad kad govorite o ovoj metodi, ova metoda jeste protiv tih prostora slobode o kojima u umetnosti govorimo, tako da neki polaznici tih praksi strogih su uspeli da se izbore za svoj prostor slobode, neki nisu. Ali fakultet je tek mesto gde čovek u stvari se otvara i u stvari osvaja neki svoj sveti prostor. I pretpostavljam da isto mislite da sve te škole glume treba da budu regulisane i
i negde da postoji neka kontrola iz neke institucije za njih. Kažem, mi smo svi šokirani da u stvari to uopšte nije postojalo. A verovatno da to mora da postoji, a to apsolutno mora da postoji i to nije samo za umetničke škole i slikarske, to je možda i za sportske klubove. Sportske, tako je. Jer su to isto mesta gde nešto što je pogrešan primer edukacije i u stvari može da nanese deci velike posledice. Znači, mislim da bi država nekako morala da ima kontrolu na tim stvarima. Mislim da u ovom trenutku od sportskih klubova do ovih škola da to ne postoji, nažalost. Pa, kao što ste rekli, mora da se desi nešto ružno, možda da se kao posledica bude nešto dobro. Ja se nadam da će ovu vašu platformu da usvoje i drugi fakulteti, zato što mislim da je problem društva. Pa ja mislim da to ne postoji, da to postoji na svim fakultetima, da taj problem svuda postoji. Tako je. I mislim da je strašno važno da se ovo ne desi samo sada. Zato smo i mi insistirali na tome da je ovo trajna platforma i da u stvari u nekom predstojećem vremenu da se stalno vraćamo na ovu stvar i da u stvari priča o ovome postane stalno. Da, kako ćete to uspeti uz podršku nas medija sigurno, ali hoću da kažem da bi priča neka živela, morat će da doživljava i epiloge i da negde javnost bude upoznata sa tim šta ste uradili, šta ste uradili posle 3 meseca, šta ste uradili posle godinu dana. Jel imate neki plan kako ćete da održite ovakvu jednu platformu u žiži interesovanja neko duže vreme? Pa nemamo plan kako ćemo je održati u žiži interesovanja javnosti, ali imamo plan kako da ona postane važna za studente unutar fakulteta. Sada su već u planu određene radionice i predavanja na teme kako prepoznati uznemiravanje i bilo koju vrstu nasilja, kako se boriti protiv toga. I ja mislim da se fakultet stvarno trudi da se sve ovo spreči i da to bude stvarno trajna stvar. A nekako mislim da je studentski parlament i ja sa njima zajedno da smo dovoljno aktivni u komunikaciji sa svim studentima sa fakulteta i da mislim da će to biti potpuno moguće i ostvarivo. Pa ja se nadam da ćemo još pričati o tome i da ćete doći da mi kažete da ste promenili mali deo našeg društva. Hvala vam što ste bili moji gosti.